sunče, ajde osmeh. Ajde sunce, zaslo ljubavi. Pa di ti? Di ti zajedno. Ajde sad pričaj. A? Pričaj. A? Stvarno. A? Stvarno pio. Kezu jedan. Ti smeško. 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 A ti si bre lepotan. Ti si lepotan. A gledaš u kameru? A? I smej se. Gledaš u kameru? Gledaš u kameru. Ma stvarno. A? Stvarno. Maja. Lepota. Gdje je kez? Ajde. Kez jedan. Ma kez ima. Samo se kez ima. Ajde. Maja, bravo ti. Bravo ti. Ma kakvi. Boris bi ti ga čuva? Ja se ti smeješ. A? Ti smeješ. Kako su to smešći. Nećemo više da snimam. Ali dosta više. Da ne snimam. Da pošaljemo tetki. Slađi. Pa smeh jedan za tetku. Ajde. Ajde, za slađi. Za tetku. Bravo. Bravo. Ćao, teto.